باكر. لقط يلا لقط. ايش ترى دوبي؟ Dobro, ovaj klip sa Keki da se viđa, okej. Koja ekipa, kurali se. Dutchman, Baka Delić. Dobri gledaci, danas rušimo Gedi kuću. Okej. Doveli smo inspektora za građevinske radove i romske baštine, tako da on će nas ovdje uvesti šta smemo, šta ne smemo da rušimo. Izvolite, gospodine. Smete sve da rušite. Daj mi malj. Izvolite, gospodine. Ovo inače moj prvi pomoćnik. Gdje naša liče Vedelić, kuku majku. Kuku majku. Ovo ćemo ove sitnije radove da odradimo ručno. Stani! Moramo se oprositi od zida. A nisi ga vidio da li u Vaservagi? Bije dobro. Da, moramo u Vaservagi. Možeš da li u Vaservagi? A vi ste, gospodine? Ako je krivi investitor. U šta investira? U budućnost. Jok, ti znaš. Ne znam kad je ovo snimano, iskreno. Ali preno nelju dana prilike. Ja bih rekao. Dajte mi sekirče. Nije u libeli. Juol je prošla sekira, bato, ko... Ko bura s poloju. Samo je upala. Gle, to je to, Elan. Izravnali smo zid, sada možemo da počnemo sa prvom sekcijom demoliranja. Elan, kao što znate, renoviramo Gedži kuću, ali da bismo je renovirali, moramo prvo da je uništimo. Mislim, to nije tradicionalni način renoviranja, ali ovaj put će biti tako. Krov smo regulisali, krova više nema. I ovaj Total TV, inspektore... Bro, stvarno, ono... Živeo je, brate, ono... Jezivo muslima, gledao sam klip, ono je jezivo. Nije za život. Baš nije ono kao... Moja s testeru, brzo. Dvojno. Gledaj kako ide, pogledaj kako ide ovaj. Gledaj što mu ispala. Što spala pantalon. Dobar, veliki ti je. Možete se povjeriti, gospodin, da ne bude šutna. Ne, izvinite, nego sva... Gledaj. Okej. Dobar. Beton. Nije. To je cigar. Ovo je vređa. Ne razumem, brate. Ne razumem, stvarno. Desmo, piše malo. Piše, naš desmo. Sve pol drva. Evo, udarit ćete struja. Ja živimo za radiku nas fasadu na Gajevi. Nemaju struja. Znači da sam fasadu. Nije humora, bukvalno, brate. Ali za sve uzraste. Ajde. Oboga nje ostađe kuna što smo izbacili. Ja, ne, hoće da pukne 100%. Dobro? Od Delić kurac. Ne može izdrži od Delić od 130 kila. Dobro, ja ću se zaglaviti u ovome noci. Ajde bre, lagan si, lagan si. Jo, mam. Lagan si, lagan si. Sad smo bar sigurni da ne mogu djeca preko 100 kila da se... Ovo samo nas drži od... Neće krov dim padne vađe. Neće da padne krov na glavu. Beži napolje. Čekaj, moram da vam kažem nešto o ovoj... Ovi će da izginu, ne buraz nekog da žive ovi gaju. Dakle, pre nego što... Jel ovo bre... Ne! Ne! Čistim rukama! Jel ovo ovaj poznati romski krepšnjak kako vam pričaju? Da proverimo to. Da. Ovo je prava stvar. Okej, hoćemo li da ga... Gde ćemo s tim? Ne! Uj, ovo je čvrsto! Gde mi je zaštita? Pa na glavi. Ovo ima, bak ima onu kacigu za varanje, a ne za udaranje. Mislim, ono, nema klasičan šlem. Jujujujuj. Šta je ovo tebe? Ito, ovo ne ide nikako. Da mi se... Sad će bagerom se poslati, čim kaže, ovo ne ide nikako. Da mi se mali pro... Ajde, Mile, tu ću... Pusti, nećemo ništa biti. Koji mali imaju, druže. Bravo, mali. Bravo, bravo, dva soma, bravo. Svima daš po dva soma. Evo, mali, dva soma. A ovo bura s klincima podelio po dva soma, dač. E, dobro. Uljaki. Uđe po vre... Jednom, a? Ovo je zaslužio svaku paru koju smo ga platili. Dosta za danas, odnos. Daj paru. Hoću da obori... Dosta, bre. Hii!
ga, lagan sam ja. Da nam ovo upravljaš za bagjer? Da. Ok, sad evo sekund da proverim ja. Ludilo, bret. Pa čekaj se! Pa šta ti brigi, maš... Kakva serija? Što lomi antenu, kakav manijak, manijački. Kakav budala. Pojači malo, evo. Tako je! Ajde! Ajde! Ovo... Kakav manijak. Motorna testera, bravo, bravo, to nam treba je. Kurac, znaš što? Sad ću da... Opasno. Bože me sačuvaj, kakav divljak. Gde si, admiral, brate moj? Ej, a nisi dao savu, nemoj tako je. Kakav divljak! Ja crko se... Alo, nemoj ne ostavi to! Mora se upraviti. Neko li ti majku da ti... Alo, pa puši bre, kurac! Alo! Lako s tom ručkom! Šta će dobiti? Otkaz! Ima se da stavu! Kao da gledaš neki film, kurac. Jel ovo Pančićevo Monika? Pa nju moramo po Dixo ovako. Aha. Neramo slina. Jel sad vidite? O, če, ovo je okej. Okay. Mogu da izvuku ovo. Eee, kurni ga štako! Hoćemo li malo da preuzemo neke drastične mere, a? Mora da radi bagjer. Ovo našto smo odradili. Sada vozim ponija na ruci, ovo nulija. Proveri mi da li... Ау. Ой, контент ко мистер Бистро уже целу. Vodnom u krov. Sigurno! Majko, što uradiš? Ode zid, se ode se u kurac. Bože me, sačuvaj. Prispreo se. Ja mislim kao srušim kuću i otišao, kaj? Gle. Sjebaće drugu kuću tamo, kurac, ima da izgura sve od drugu kuću. O, man! Ja treba da se bavi YouTube-om uopšte, brate. Ovo mu bolje ima jedno mesto kod mene u firmi. Može. Gledajte, s leve strane. Kako divlja, on je došao ovdje da istrese pes. Da sruči sve. Kako divljaci. Rega! No šta radi, alo? Se radi, alo! Gle. Znate, mi nismo znali da ovo ima. Ovo veliki je profi što vozi bagje, da, ovo se vidi. Tačno zna, gle, ga znizali to što radi. Kuku, slušice, celu, slušice. Pa nije čao kada za ovu poru, tebra. Daj sekiru, reći ga ovde. Jesu mi? Punjađa sunce, ovo je sve zbog bonac. Ovo snimano nakon što je pukao 70k, bukvalno. Izgoreo moj brat, jedan sve sruši. Šta je to? Ne, nema više sunce. A dobro, sad će i jesen. Deriću. Vidite, gospodine, samo malo, imamo nešto ovde da pričamo. Ušli smo ovim drugim ovog gajbu, slučajno. Sve slušili. Nas. Mogu ja da stojim ko živi zid. Da im ne ulazi vetara. I svako će leto sad, bit će im vedrije. Eto,
Pa su im otvorili još jedan prozor ovdje. Investitore, molim, pa ćemo nemo za ovom rupom, to moramo što prije. Ma ne moram. Samo napravi rupu svuda da bude jednak. A u Igor, on stoji plava, još ga sprdamo svi da cigan. Bura stvarno izlabura za ono kao... Srušili smo sve za sad, treba da se počisti tako da se bacimo na posao. Nećemo ljudima ovako ostaviti. Šta je s jednom četkom će da pomeri sve ovo, znači on... Gledaj, o da, bravo, bravo. Bravo, bravo. I meni ovdje malo. Jost. Majka mi je rekla. Malo tamo. Ljudi, naravno. Te bagera. Šta je bilo? Da vidimo reakciju. Koristio. Te malo su i brati. Majka, šta imamo? To vam je to. Naš p***. Uskrabite se. Ća. Šta će dojakli, brat? Iskreno baš dojakli. Evo ti like baka, prasa s drugog kanala.